u zadnjoj, petoj kalendarskoj nedelji ili ti od 27. januara do 2. februara se beleži praktično vrh epidemijskog talasa, epidemije gripa, gde se beleži, registruje dvostruko povećanje, skoro dvostruko povećanje broja obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu u toj nedelji. Kada pogledamo period od druge kalendarske nedelje, znači od 6. januara ili Božića na vamo, mi smo registrovali postepen porast obolelih u tom periodu, znači u prethodne tri nedelje rastući trend oboljevanja je zabeležen, ali u petoj kalendarskoj nedelji, u zadnjoj nedelji januara, registrovan je pik, odnosno dvostruko uvećanje u odnosu na četvrtu kalendarsku nedelju, skoro da je zabeleženo u toj nedelji blizu 1500 obolih, onoliko koliko je u sve prethodne tri nedelje zabeleženo. Vi ste shodno tome krajem prošle nedelje proglasili epidemiju i zabranili ste posete, što je i logično, bolesnicima Pa, na odeljenjima. posete smo mi zabranili još 20. januara, mnogo pre prijave epidemije, s obzirom da za prijavu epidemije postoje određeni kriterijumi, ali u momentu kada smo primetili porast broja obolelih od gripa i registrovali prve, virusološki potvrdili prve slučajeve, mi smo zabranili posete, znači još od prošlog ponedeljka, a prijava epidemije je praktično nešto stručno-metodološki po uputstvu, kada se ispune kriterijumi, kada imamo taj dvostruki porast, kada imamo trend, rastući trend i kada imamo virusološki potvrđene slučajeve gripa, mi to imamo i prosto je svake sezone, pa i ove sezone 19. na 20. prijavljena epidemija u trenutku kada je to potrebno, odnosno da bi se pooštrile mere prevencije.